zube, šta se dogodilo? E sad ispred vas ima slike od te priče. Hajmo da vidimo šta se dogodilo. Zina, šta je radila jedna četkica? Kakva je bila ta četkica? Četkica je bila u boji plava, zelena i Bila je puno srećna. srećna. A nekad je bila i tužna, zašto? Nekad je bila i tužna, što nisu htjeli da peru sa njezinom četkom zube. Niko nije htjela sa četkicom da opere zube. Ajde, Patragi. I onda krenula je ona da traži nekome da opere zube. Koga je našla? Koga je našla da opere zube? Grbulu. I šta je mu rekla Grebuljku? Garbuljko, da ti operem zub. Ona je rekla, ja neću da mi pereš zube, moje zube se operu. Moje, da. I četkica je bila srećna tako kad je odgovorila Grebuljka? Ne. Nije bila srećna. Odjednom Amareko se pojavio tu do nje. Šta je rekla Čorica? Evo moja četkica, što sam je tražila. Evo je moja četkica, što sam je tražila. Šta ću da je? Da ću da je uzmem i da je odnesem u čašu. U moju Čašu. četkica. Svaki dan onda radila sa tom četkicom i kartom. Svaki dan je perala zube. Svaki dan je perala. Ja sam sa svima stavila po jedan nastavni listić. Svako od vas da vidi na nastavni listić imamo 3 sredstva za ličnu higijenu. Jedna je šampon, jedno je pasta za zube i jedno je sapun. Vi treba najpre, pred da radimo istraživačke aktivnosti, da vidite i da obeležite sa 3 crvene kockice šta mislite kojem sredstvo za lična higijena najviše pravi penu, znači 3 crvene kockice, ono što manje pravi penu sa 2 crvene kockice da obeležite i ono što najmanje pravi penu sa 1 crvena kockica. Ajde da vidimo, ti šta misliš? Koje sredstvo za lična higijena najviše pravi penu od ovo troje što su ovamo? Tebi pravi šampon. Malo manje? Ko pravi? A? I najmanje? Znači ti tako si mislila. Sad se podelite u 3 grupe, tako? Svaka grupa ima zadatak da istražuje koje sredstvo za lične higijene kako peni. Ova prva grupa ti istražuje koliko pena pravi sapun. Druga grupa je istražuje koliko pena pravi šampon i treća grupa je istražuje koliko pena pravi pasta za zube. Dobro. Da vidimo. I balone, neko pravi balone. Da, ajde i balone da vidimo. Tako. Ajde, gledamo kod tebe. Da vidimo sad. Ajde. Koje sredstvo za lična higijena je najviše peru napravilo? Sad mislite? Šampon. Šta mislite, koje? Šampon. Malo manje, koje je napravilo peru? Sapun i najmanje pasta za zube. Sad ću da vas vratim nazad
Papić uradila? Ona prije istraživačke igre mislila da šampon najviše pravi penu, pa onda pasta za zube, a najmanje za pun. Otkad smo uradili istraživačke igre, da li je to tačno, deco? Ne. Šampon je tačno da najviše pravi penu. Svako od vas je dobio laptop, je li tako? Da. Otvorili ste na aplikaciju Blue Paint i svako tako od vas se nacrta sredstva za ličnu higijenu. A to koji su bili? Šampon, pasta za zube, sapun. Znači, vi šta mislite koje treba da nacrtate? Ajde,